ima malo više interesovanja nego što je normalno za moje godine. Evo i Mare, ova moja drugarica, čija je ideja bila da to danas bude, jer slavimo sada opet. Mi se svake godine naša generacija skuplja. I ona kaže, neka to bude onda kad budemo svi ovde i mi da budemo prisutni. E, to je njena. I ona mene pita, kaže, jesi li spremila šta ćeš da govoriš? Kaže, Mare, nisam. Sve što pomislim da kažem, sve će da liči da si hranim sujetu. A nije majke mi zbog toga. Ja Pirot veoma volim. I kad sam krenula iz Pirota, ja sam si ga ponela sa sobom. Tako da nijednog trenutka, nijednu reč zaboravila nisam. Čak znam i reči jer su u mojoj kući isključivo pirotski govorilo. I moja stara pirotska porodica. I tako. Tako da, iskreno, i kada, možda je, jer ja ovako razmišljam, ja bih Pirotu da dam nešto što je još mnogo veće, ali ovo mi je najveće što ja imam, što tako može da pomogne malo Pirotu ili tako nešto. Jer ga veoma volim, pa konačno to je moj grad. I tako, i verovatno je isključivo ta ljubav. Sada ja da kažem, bila neka promocija, ne neka promocija od moje bratanice knjiga, ali je to knjiga o prvom ratu. I tako je sve mnogo dirljivo i trebalo je ja da pročitam jedan deo iz te knjige. I ja se rasplačem, ne mogu. Počeh da čitam. Evo i sad nisam. Ja ovo ne mogu da pročitam usred promocije i tako ostane. Na to mi kaže jedna iz ovoga, iz galerije, jer to promocija bila u galeriji. Kaže, evo potvrde. Ja stalno tvrdim da ste vi sazdani od ljubavi i bola. Tako, ja kažem da imam mnogo interesovanja. Pogotovo ove bile iz psihologije, iz psihijatrije, tako, volim da znam, ja sam mnogo zainteresovana. Tako, kao lisica, sve bi da znam. Ne kažem da znam, nego bi da znam. E, tako da ne ispadne, hvalim se, hvalim. Zato ne mogu ništa da pripremim. Ovo kaže, si pripremio. Ali Dunja, nemoj da se blesaviš, ozbiljno govori, jer ja sve odkrenem na šalu. Ta je bila sasvim slučajno. Ja sam obećala sliku ovom čoveku koji je sređivao biblioteku. Nisam ni znala da će to da bude tako. Ja sam mislila da će to da se u fond umeša. E, i sad neko mene u leđe je u prodavnici, bravo Dunja. Ja se okrenem, rota ovaj sad što će da nas fotografiš. On je naš dvorski fotograf za svaku ovu, za svaki susret na sliku. I on, bravo Dunja, ja kažem, zašto bravo? Pa što si dala knjiga, otkud znaš? Ja nikom nisam kazao. A otkud znaš? On kaže, pa video sam. Gde si video? Pa ovde u biblioteci, pa vodi mene ja da vidim. Nisam video. I ovaj čovek me uvede i ovde, kaže, ovde sam mislio da stavimo sliku i reče ime nekoga, a na to direktorka kaže, pa i Dunja slika. Jel biste hteli da nam napravite sliku? Kaže, ne hoću. I tako. I ja napravim, ne ide mi, ne ide mi, jer ja bi da to ima neke veze s kulturom i tako. I ajde stup kulture. Pa se mlada žena naslonila na kulturu. Drži knjigu, ali ne čita, nego tako. Razmišlja. Da tamo, pa da je na nju samo, ovo je sve u mraku, svetlo. Ne ide mi, pa ne ide, pa ja opet, pa opet, pa opet. Konačno je uhvatim. I ja kažem,
Veljko, što mi je lepo slikano i na kraju pameti da to liči pomalo na mene iz mlađih dana, naravno. I sad zovem taksistu da idem da uramim sliku. Da, a moj muž ostavi je za nas. Ne mogu, obećala sam, neću, napravit ću tebi drugo. A da bude šala veća, on ne vidi ima ga traktor. Napravit ću tebi drugu. Dobro. I eto, tako i ja, taksista mi pomaže jer je veći format da uđem u... I kaže, a, to ste vi kad ste bili mlađi. Ja pogledam. Pa ima nešto, ali to nije bilo. Kada kod Ramača, koji inače on meni oprema slike, i on, njemu se dopala, vau, koju će, kakav ćemo ram. Kažem, za vau sliku, vau ram. A on kaže, a sebe ste slike. Dobro. I eto, tako, to je tako došla ta slika. I eto,